napravljena najbolje moguće i najbrže moguće. Čestitam svim ljudima i nastavit ćemo da radimo i posle toga. Izvolite ako imate pitanja neko. Predsjedniče, Valjevci se žale da još od Titovih vremena nije ulagano i da su oni politički kažnjavani, pa da li je ova brza saobraćajnica dokaz da ćete vi ispraviti stvari? I drugo pitanje, da li imate informacije iz Trstenika, pošto je tamo uvedeno vanredno stanje u nekoliko opština zbog nevremena? Hvala. Uvedena vanredna situacija tamo i imam ministar Đorđević je tamo i očekujem izveštaj u toku popodnevnih sati. Pa to vam pokazuje koliko je važno da uradimo regulaciju vodotokova. Zato čini mi se za ljude, posebno u Lukavcu, ali i Divcima i u svim mestima, mnogo važno da tu regulaciju napravimo i da nam se ne ponovi 2014. godina, ali i za samo Valjevo je to mnogo važno. Tako da, što se tiče Trstenika, uložit ćemo novac i pomoći, ali to pokazuje koliko je mnogo potrebno da uložimo da bismo mogli, a prirodu nikada ne možete do kraja da savladate. Što se prvog pitanja tiče, gde god da ste otišli na zapad Srbije, ali i u delove juga Srbije, pošto ja Srbiju obilazim skoro 30 godina, gotovo svakoga dana. Kad odete u Kuršumliju, oni vam kažu da su zbog svoje političke orijentacije kažnjavani 70 godina. Kad god dođete u Valjevo, Osečinu, Čačak, Užice, uvek i svuda vam kažu da su kažnjavani od Drugog svetskog rata iz različitih razloga. Neki se ne bi saglasili, ali potpuno je sve jedno. Mene ne zanima. Zanima me u smislu istorije i poštovanja antifašističke borbe, ali ono što me zanima to je kako mi da pružimo budućnost ljudima koji ovde žive. I zato se ne osvrćem na prošlost, već gledam u budućnost i gledam da uradimo za ljude što možemo više. Šta god vam neko danas govorio, a ja znam da postoji ogroman broj ljudi koji ne mora da voli mene, ne mora da voli vladu, ne mora da poštuje, jer kod ljudi ne moraju uvek racionalne stvari da prevlađuju i ne moraju uvek u potpunosti da mere rezultate, već je moguće naravno da imaju svoje emocije koje su drugačije. Ali ako pogledate rezultate, ako pogledate puteve, pruge i sve drugo što je neko uradio, a to je nešto za šta se mi borimo kada ne budemo na vlasti da ostane zapamćeno, ja sam na to zaista ponosan. I ponosan što šta god ko pričao, neko će morati da kaže i do Čačka i do Požege, a i do Valjeva, ali Boga mi i kroz Grdelicu, a Boga mi i od Niša do Pirota. I sve te putevi, čitavih onih 22 km od Batrovaca, hrvatske granice, dakle do Kuzmina, koji su potpuno rekonstruisani, pa da ne pričamo o obilaznici oko Beograda i o svemu drugom, da je sve to urađeno u naše vreme. Tako da, hvala ljudima na poverenju, a mi ćemo da radimo za njih mnogo, mnogo više. I moramo za Valjevo da se borimo i za nove investitore, jer time bismo smanjili pritisak i na Krušik, ali time povećali dodatnu konkurenciju i uvećali plate svim ljudima u Valjevu. Izvolite. Dobar dan, predsjedniče. Molim vas, može li sastanak u Vašingtonu da bude neka prekretnica i da li je posle 27. uopšte moguć povratak na staru, na status quo? Pa ne znam, Željko, što me pitate. Ne znam ni šta će da bude tema, ni u kojoj delegaciji idemo, da bih mogao da vam odgovaram. Ako biste me pitali da li će da se dogodi nešto što bi neki voleli da pišu, ja ne očekujem spektakularne stvari, ja očekujem racionalan i pragmatičan razgovor sad. To su moje očekivanja. Mala je Srbija da bi zapovedala Beloj kući. Vidjet ćemo sa čim će oni da izađu. Mala je Srbija da bi zapovedala Beloj kući, ali je dovoljno velika da ume da kaže šta su njeni interesi i koje interese može, hoće i mora da zaštiti. Izvolite ako imate pitanje. Samo da se nadovežem, dobar dan, na ovo pitanje. Iako ste juče rekli da se u Vašingtonu neće govoriti o priznanju nezavisnosti Kosova, međutim... Ja sam rekao da ja neću govoriti o tome, odnosno da, to za nas vi. Neće biti tema. Međutim, evo, dan, pošto ste vi to izgovorili, vaši politički oponenti, sad ne znam da li da pominjem imena, Đilas i Jeremić, kažu da ne postoji nikakvo kompromisno rešenje, da oni nisu ni za kakvo rešenje, da ćete vi zapravo na Vidovdan potpisati tu nezavisnost. Pa šta kažete na to? Moje drugo pitanje je, u nedelju kažu da na izbore ljudi ne izlaze da biraju vlast, to kaže Đilas, nego vi
zapravo ćete odrediti sebi opoziciju. I vezano za to, on kaže da ste vi izabrali put, da to nije Evropa, već saradnja sa Kinom. Pa kako vidite to, da to tužakanje Evropskoj uniji i drugim institucijama? Hvala. Što se tiče prvog pitanja, ja ne moram da koristim ni mitski jezik i rečnik, niti bilo šta, ali blizu je Vidovdan. Blizu je Vidovdan i vidjet ćete, ni izvinite neću dobiti za sve te njihove neistine, kao i svakog Vidovdana. Vidovdana niti su se sećali, niti su na Vidovdan mislili, niti su na srpsko Kosovo ikada mislili tokom svojih političkih karijera, svi ti ljudi. Kosovo im je služilo za to raznima koji su bili na vlasti, koliko para mogu da ukradu iz kombinacije koje su pravili. A nikada im nije služilo za to da nešto urade za naš narod na Kosovu i Metohiji. Ponosan sam na činjenicu da nas samo zanima koliko možemo da pomognemo našem narodu i kako da zaštitimo i sačuvamo naše nacionalne i državne interese. Tako da, 8 godina slušam istu priču. 8 godina vadimo Srbiju iz ambisa i bunara u koji su je bacili, potpune ekonomske propasti, uništenih nacionalnih interesa, ponižene Srbije koja se izvinjavala i za šta treba i za šta ne treba, Srbije koja nije imala nigde nikakav ugled, Srbije koja nije imala de facto ni vojsku, ni opremljenu policiju, niti bilo šta drugo. Ponosan sam na činjenicu što je Srbija danas više nego ozbiljna država, uvažena i ne mora da bude omiljena od svih, jer i to računam kao snagu države Srbije mnogo veće od one koje smo imali. Što se tiče izbora i ko šta bira, na izbore izlazi narod, izlaze ljudi. Za mene je važno da na biračkom mestu svi u biračkim odborima imaju maske, da oni budu zaštićeni. Ljudi koji dolaze na izbore veoma kratko se zadržavaju i razgovaraju sa ljudima koji će biti zaštićeni i ne mogu da prenesu bilo kakvu zarazu. Od tehničkih stvari je to važno, od suštinskih, suštine i sačuvati zdravlje ljudi, naravno. Ali od suštinskih političkih, najvažnije je da narod kaže, da narod stavi pečat na prethodne 4 godine i da kaže jesu li ljudi zadovoljni trudom, radom, marljivošću, rezultatima ili nisu. Mene interesuje rezultat liste koju vodim. Ne zanimaju me politički protivnici, nikada ih nisam birao. Ako bih birao političke protivnike, upravo bih izabrao te koji misle da su mi najteži politički protivnici. Kao da ih je Bog poslao da mi budu protivnici, koliko se loše bave politikom i koliko loše razumeju svoj narod. I u odgovoru na treće pitanje potvrdit ću sve ovo što sam izgovorio. Ako vi imate političare za koje mislite da će denunciranjem nekoga Evropskoj uniji ili bilo kome drugom dobiti poene u Srbiji, pa ćete vi da kažete, dragi Donalde, da drugarice učiteljice, da vam prijavim ovog nestašnog Aleksandra Vučića, znate, kad se vi okrenete i pišete po tabli, on sarađuje sa Kinom, kao da mi nešto tajno radimo. Kao da se ja ne ponosim našim prijateljstvom sa Kinom. Kao da je mene sramota što je HBIS Železara, što odličan posao radi, što se muče ljudi da sačuvaju poslove za naše ljude. Uprko svim kvotama i svim problemima sa kojima se suočavamo. Kao da je mene sramota i kao da nisam ponosan na posao koji Ziđin radi u Boru. A nisam ja uništio Bor i borski rudnik, nego su nam i pre nekoliko godine dug bio 900 miliona, pa narastao do 1,2 milijarde čak. Pa su Kinezi preuzeli. Pa ja se time ponosim. Ja to nigde ne krijem. Ali uvek smo mi imali te, znate, svojevremeno je, sećate se čak i Andrićevih reči po tom pitanju. Rekao je da to su to bili najteži dani za njega kada je Nemačka vrhovna komanda izdala saopštenje tokom Drugog svetskog rata u Beogradu i rekla da više neće da prima pozive ljudi koji bi da denunciraju svoje komšije. Šta da radite? Uvijek smo mi imali takvih političkih denuncijanata različitih vrsta. Nek nastave svoj posao. Moja politika nije za skrivanje. Politika koju vodim je za ponos. Politika koju vodim je u interesu građana Srbije.
A ako mislite da ćete da vodite politiku nalazeći saveznike u tome da rušite svoje narodne predstavnike, grdno podcenjujete srpski narod i grdno podcenjujete građane Srbije. Izvolite ako imate još neko pitanje. Tatjana Lubarda, televizija Most Zvečan. Iako je odlukom Ustavnog suda rešeno da se manastiru Visoki Dečani vrati 24 hektara zemlje, to nije učinjeno do danas. Naprotiv, svedoci smo toga da su predstavnici vlade Kosova na čelu sa premijerom Hotijem prisustvovali otvaranju nekog puta na uzurpiranom zemljištu. Tanja, ako smijem da ukažem na još jednu stvar koju nisam malo preodgovarajući Željku i Gordani rekao i da time završimo za danas. Dakle, i uzgred da bih rekao pred kineskom ambasadorkom, Srbija se nalazi na evropskom putu i kao što vidite ne stidim se i ne plašim se da to kažem u prisustvu kineske ambasadorke. Samo da vidite da politika koju vodim i politika koju vodi Srbija je politika istine. Kao što se ne plašim da Evropljanima kažem da su nam Kinezi prijatelji. I nema šta ko gde kome da me prijavljuje, niti da šalje pismo njenoj ekscelenciji Chen Bo da kaže Vučić je rekao da je Srbija na evropskom putu, to ja kažem u lice. Kao što nema šta da šaljete denuncijanska pisma nekome po Evropi i da pričate da smo sa Kinezima prijatelji, jer vam ja kažem da smo sa Kinezima prijatelji i to ću svaki dan da ponovim. I da mi je Xi Jinping iskreni prijatelj i da mu beskrajno hvala za ono što je učinio za Srbiju. Dakle, nešto Tanja oko vašeg pitanja. Naravno, ako ste primetili sada, vi bolje od ostalih pratite događaje na Kosovu i Metohiji, ali bukvalno je u toku neka vrsta nacionalne histerije Albanaca. Ja sam zato zadovoljan što mi mnogo mirnije i u mirnijem tonu i u mirnijoj atmosferi sagledavamo svoje pozicije. I pre nego što dođemo do Dečana i uzurpacije imovine manastirske, što je užas i što vidim da čak i State Department reaguje i svi reaguju i niko to ne može da dopusti, dakle, što Srbija najoštrije osuđuje, postoji pet uslova, pet stvari o kojima je danas Abdullah Hoti govorio što me niste pitali. I svih pet uslova su apsolutno neprihvatljivi za nas. I ako je to platforma sa kojom će Hoti negde da dođe na neke razgovore, ili Hoti i Tači, potpuno mi je svejedno, mi se ne mešamo u njihove izbore. Ljudi, bolje da ne dolazite nigde. To je sve što imam da im kažem. A ja da izigravam heroja i da ih vređam i da izgovaram teške reči, ne pada mi na pamet. Ali ako to mislite da ste vi postavili svoju poziciju zato što ko papagaji ponavljate svaki dan o tome kako ste vi mnogo kompromisa napravili i ne znam šta sve, super onda. Ajde, ne moramo da razgovaramo, ajde vidimo kako možemo da funkcionišemo, sačuvamo mir i stabilnost i to je sve. Ali ako mislite da tim vrstama ucena, tim vrstama pritisaka, tim vrstama pretnji možete Srbiji da naudite i da možete da promenite stav Beograda i moj lični, grdno ste se prevarili. Hvala još jedan put, sve najbolje vam želim i... Evo da ne kažu da sam izbjegao vaša teška pitanja, vama ću odgovoriti pa onda idem. Izvolite. Izvolite. Htela sam samo da kažem da mnoge vlasti su obećavale izgradnju ove saobraćajnice, veoma važne za Valjevo, prethodne već 10, 12 i više godina, 20. Hvala vam što to primećujete. I da je konačno načinjen prvi korak, da se Valjevo spoji i Miloš Veliki. I vi ste danas došli, koliko ja znam, da ozvaničite početak pripremnih radova, a ne radova, zato što ova saobraćajnica još uvek nema urađen ni projekat, ni urađena eksproprijacija, ni izdata građevinska dozvola. Dakle, niko nije razgovarao sa ljudima preko čijih parcela prolazi. Mene interesuje dve stvari. Prva stvar, kada će biti urađen idejni projekat? Drugo pitanje je kada će biti izdata građevinska dozvola, kada će biti završena eksproprijacija, kada će se popričati sa tim ljudima. I zbog čega, ako već čekamo toliko godina, recimo 50, 20, nebitno, i za poslednje 4 godine obećala je prethodna gradska vlast da će početi radovi, zašto nismo sačekali još malo da dobijemo sve te dozvole, da bude projekat? Nego smo mi to sve uradili zbog izbora da bi se pokazalo... Ne. Moje pitanje. Ajde, onda zaboravite poslednje... Ajde vam odgovorim onda. Znači, svaka čast što je konačno napravljena... Ajde vam odgovorim onda. Kad će biti projekat, kad će biti... Ajde vam odgovorim onda. Dakle, pogrešili ste. Idejni projekat je završen.
Dakle, dali ste netačnu informaciju javnosti. Mi ceo projekat radimo fazno i najveće probleme ćemo, nećete verovati, imati sa regulacijom vodotokova. Ali i to se radi. I bolje je da počnemo što pre i kada krećete fazno, lokacijske dozvole će biti izdavane fazno. I ti pripremni radovi i zatim što se eksproprijacije tiče, mislim da će ne mnogo problema da bude i negde neće biti ni potrebno da se obavlja, ali na mestima gde će biti potrebno da se obavlja, mislim da će biti mnogo manje problema nego na drugim mestima. Ali mi krećemo odmah na posao zato što ovi ljudi moraju da završe to ne u predviđene 3 godine, već kako mi je gospodin Ćang obećao, za 2,5 godine. Dakle, za 2,5 godine moraju da završe ove radove. Ako mislite da mi je, a vidjet ćete, nadam se i po rezultatu, u nedelju potrebno da otvaramo radove na autoputevima da bismo dobili neki glas više, nije. U narednih 100 godina niko za bilo čije vreme vladavine neće uraditi toliko autoputeva koliko smo mi uradili. Tako da, nemam nikakav problem sa tim. Ja samo mislim da je važno, i mi smo ti koji insistiramo. Mi se recimo sad mučimo sa dozvolama za most preko Save u Šapcu. Bukvalno se mučimo. Evo, sad me Zoran obaveštava da izdata lokacijska dozvola za most, građevinska dozvola, izvinjavam se, za most preko Save kod Šapca. A koliko smo muka imali u prethodnim nedeljama, ali da nismo krenuli sa pripremnim radovima, to bi trajalo još 2, još 3, još 5 meseci. Mnogo je važno da ljudi dođu, da naprave građevinski sajt, da onda krenu, da počnu da rade i da istovremeno budu sve vreme fokusirani i da rade najbrže moguće. Shandong sam brzo će da radi dodatne dorade projekta, posebno oko regulacije vodotokova, i sve mora da bude završeno u 2,5 godine. Da li će uvek svi da budu zadovoljni? Neće. Postoji deo ljudi u našoj zemlji, uvek ih ima oko 15-20%. Šta god da uradite, kako god da uradite, nikad ne valja. Da sam danas došao u farmerkama i sa kovu, rekli bi mi što si došao tako odeven. Ovako mi kažu što si na gradilište došao u odelu. Da sam stavio tamnije naočare, rekli bi mi što ste stavili tamnije naočare. Ovako mi kažu što si stavio te naočare, izgledaš ko Baltazar. Usta su ti ovakva i onakva. Dakle, šta god da uradite, kako god da uradite, postoji 20% ljudi kojima ne vredi, nikada ništa neće da bude dobro. Ali ja sam srećan što postoji ogroman broj ljudi koji razumeju šta su rezultati, koji znaju šta je težak i naporan rad, koji znaju koliko truda je ovo ministarstvo i ljudi u to ministarstvo uložilo da se krene u ovaj posao. I nemojte zbog vaših političkih razloga da optužujemo lokalnu samoupravu u Valjevu. Kakva crna lokalna samouprava u Valjevu da nađe 160 miliona evra? Od čega će Valjevo da nađe 160 miliona evra? To je veliki novac za državu Srbiju. Kako će Valjevo da ima 160 miliona evra? Zato su i obećavali svi lažovi po Valjevu od 45. godine na ovamo kako će to sve da izgrade, pa nisu nikad izgradili. To su velike, velike novce. To može samo država Srbija da izdvoji taj novac. Imate 2,5 kilometra u mostovima, imate 25 objekata samo između Lajkovca i Verka. Pri tome morate da rešite, to nam je izuzetno skup deo, dakle, zato ponavljam, to je 8,3 km regulacije vodotokova, kako Kolubare, tako i okolnih reka. U svakom slučaju, ja sam zadovoljan i molim vas samo da radite još brže, pa i to sa tim dozvolama i sa svim drugim. I vi, gospodine Ćang, ste odličan posao napravili od kad ste i Shandong preuzeli ovde u Srbiji, dakle, i Ljig-Lajkovac smo brže završili posle početnih problema i Obrenovac. Ub smo završili mnogo brže posle početnih problema i zato mi verujemo u vašu snagu, verujemo u vašu energiju i verujemo u dobar posao. A da vam nešto kažem, svi ljudi u Valjevu znaju, da se ne naljutite što ću ovo da kažem, bio je Vučić, rekao je Vučić, bit će gotovo do kraja 2022. Znaju oni da će u decembru 2022. da se voze ovom saobraćajnicom Lajkovac-Valjevo. Živelo Valjevo, živela Srbija.